Pozdrav youtuberi, ovdje Denza. Danas ćemo, kao što vidite, što sam naslov govori, igrati Poker Stars turnir. Znači, ja sam sad već u tijeku, znači turniru. Već sam tamo, znači štrihirao sam malo da izađem, onaj, da sam odsutan, da mogu ovo snim. Znači, veoma sam dobro napredao, ovo čak sam bio i prvi, sad ću vam pokazat. Samo malo. Evo, bili smo znači tu prvi. Sad čekajte, samo ne znam hoće li se vidjeti. Ajde idemo ovako, evo vidite ovdje, ja ne znam vidi li se fino. Evo vidite ovdje, znači prvi, moja pozicija prva od 857. Uglavnom, učesnika je bilo veoma puno, sad ću vam pokazati koliko učesnika je bilo. Učesnika je bilo 3691. Mi smo trenutno sada na... Pali smo znači na 15. poziciju, jer sam izašao, onaj, vidite, onaj, odsutan sljedeći ruk, malo se izašao, se odmorim i spali smo, bili smo tu prvi i to smo dobro vodili, ali sad ćemo s njim, znači, ovaj turnir. Evo, kao što vidite, pauza od 5 minuta, započet će kad se završe ruke na svim stolovima. Ja sad nisam bio vidio sad ovu pauzu, pa ćemo stopirat malo ovaj klip dok ne počne turnir i vidimo se u turniru. I evo ga youtuber, samo što ne počne. Turnir će se nastaviti za 1 minutu. Hajde, hajde. Ja sam se vratio. I evo ga, turnir je počeo. 8 i 2. Nema, snimamo li snimamo? Pa nećemo ići s ovim kartama. Što bi džabio 3000 davo. Da vidimo kako smo vamo. 15. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Probat ćemo nešto da osvojimo. Imamo, znači, Anta 500. Dobro, sada 2 minute će biti. Znači, po 2000 minimalno. Ma hajde, neće se niko bila zalijetati, sad će 3000 davati. Za 2 minuta, pa evo 4000. Big blind, small blind. Desetka i kralj. Ma može ovo proći. Može ovo proći, imamo znači desetku i kralj, dobre karte za skale, za royal flasha, za boje. Ajde, nemojte sad bjesniti po 15.000 ulagati. Male, male nam bi pratio, znači 3.000, njega moram uzeti u obzir da ima dobre karte. Možda nekog asa ima. Ma, 100% on as. E da vidimo sada kako će oni reagovati, ja imam desetku. Ajde, uložit ćemo 3.000. Šta će sad ti ići? Povećat 15.000, jel? Rezet. Nemoj ban rezet, idi ban. Samo prati. Eh, sad imamo desetku i kralja. Sad ćemo odigrati ovo pametno. Ićemo na čekaj, vidimo ću lan uložiti. Puno nam se čuje ovaj zvuk. Eh, sad ćemo ići pot. Ne, polovina pot. Ja, dobro. Maja 118, on je uzeo svoje. Dobro je ovo. Naravno, nećemo pratiti. Sad ću kad je youtuber sam malo da smanji zvuk. Ja se nadam da se ja fino čujem. Smanjio sam zvuk nešto. Fino se čujem, ja mislim, jesam. Žandar kralj. Žandar kralj, šta ćemo sa žandar kralj? Imamo dobre karte, nisu opet loše. 16.000.
Šta je bola? U linišu, ma 100% ima asas ili kralj kralj. Znači, ma, meni su male šanse, vidiš. Nećemo ovo pratiti. Žandar kralj. Evo ga, sve osvaja damas. Ma je, 147.000. Oba dvojicu izbacio. Na 22. poziciji smo spali. Ništa, youtubere, sad ćemo ići na sve ili ništa. Isti mi džavo. Kralj šestica. Idemo na sve ili ništa. Ništa, sad ćemo odmah raditi na 8.000. Da vidimo reagovanje. Prati isprve, ima dobre karte. Ovaj se razmišlja, znači tu i tamo možda ima neku damu, žandara. A možda ima 10 maja. Ma žandara. Kralj šestica. 1, 2, 3. Ja, jebim ti. 4.000 ulaz. Šta je sada? Praću. A nema ništa, ali prati. Hajde. Maja, 22.000. Evo mene nervira, ovako krene pa stane. Malo prije youtuberi šta sam god uložio, šta sam god znači uložio, prošlo. Prošlo mi je znači, ili sam foldo, mene foldo, ili sam pratio samo ili rajsu, uglavnom sve je prošlo. Ništa, praćemo ovo. Da, bo nisu loše karte opet. Šta je 16.000, šta imaš? Ovako, praću ga youtuber. Možda blefa. Da pokupi, praću ga. Žandar, žandartrica. Evo, sad sam ispao ovdje. Nisam vidio koliko ima para. Sad ću ići ovdje, morat ću ja foldat. A jebem ti sve. Da, ja 32.000. Kralj osmica, ništa nemam, jebem mu majku. Izvinite youtuber na ovome. Nisam, mislim, nisam vidio da ima oko 104, koliko ima on hit. 120.000, ja ne znam. 110. Nisam vidio da ja kontam ima 47.000, 30.000, pa kontam ono, hajde iće molim, pa šta bude, ali znao sam da će, ali 100% je blefo, 100%. Jebaću mu ja sada, ali makar sve izgubio. Evo ga. Hajde, jebem ti. Hajde. Da li ćemo youtuber uzeti ovu ruku? Sad će on normalno ovaj. Ako je ofiran, opet će raisat, neće odustaje. Znači imao je kada ti tamo dobro, 100%. Evo dvice. Joj. Youtuber, sad ćemo raisat. Bronza star. Ja. Rajzamo. Pa nećemo polovinu. Ovako ćemo. Šta se čuo sada 100% blefa da bi ja odustao ko sam i ovdje kad mu ovaj. Sad se razmišlja, bil ne bil. 5 sekundi imaš momak. Dobro, uzeli smo 40.000. Dosta meni. Trica i dama. Aj, praćam. Nema sad je ovo za Afrikanu. Onaj. Sada bo ko će ulaziti ovako
ono u pot. Slabo ko će znači ulaziti onaj u igri, svi će znači i na početku odmah foldat, jer onaj kao što vidimo 3-4 hiljada, ono koliko je bilo 45 hiljada, vidiš ovaj zove 45 hiljada. Šta ću ja sad raditi, neću. Pokaži karte, hajde. Jebu. Dobro, dobro. 2-6, ništa, hajde priši. Jedino da nam izađe 3-2 gore sada. Albert. 12 hiljada. Šta će sad čuvaj 100% folda, vidi, svi će sad folda da on pokupi pot. Možda, možda, on neće ovdje niko prati, neće 100%. Pa barem po mojoj procjeni iskustvu, ja mislim da neće niko ovdje pratiti. Jer ova ima 8 hiljada, ona je 14 hiljada, ja mislim da neće niko prati ovdje. Jer ova je voli da blefa. Možda, možda ja mislim da nema ništa u Albert. Ali voli da blefa, sad ćete vidjeti da ću zjeti ako bude ušao u pot. Ali ću ovdje sad cenu, ona, sad ćeš vidjeti. Sad će vidjeti youtuber koliko će Albert povećati race. Ma ja, ali on će sad pratiti i uzijet će ga on 100%. 50-50, ništa. Pola, pola dijelim. Uff, kraljas. U youtuberi, dajte sada malo, molim vas da uzmem ovo. A, hajde, molim te da uzmem ovo. Na, nisam trebao raditi sa 1000, niko neće pratiti. Dobro je pratio onaj konj, konj konski. A nemoguće sad imaš ti kraljas ili dama žandar pa da ti izađe. Opet nemamo ništa, nek on ima 2-5, nek njemu peca samo izađe. A meni jedna karta uzve on. Evo vidite, youtuberi. Pa ništa, probat ćemo ga uplašiti. I uzijeli smo 33 hiljade. Dobro je. Ništa ovo. YouTuber, malo sam bolestan. Izvinite no i krikućima. Da kriknjam ovim. A malo sam se zabavio sa ovim pokerom. I ovdje krenuli smo ono. Vjerovali ili ne, ispočetka, znači, kako se zove, ispočetka, znači, kad krenete ovaj turnir, ima, eno, bilo i vi ste vidjeli oko 3-4 hiljade igrača iz cijelog svijeta i dobije svak po 3 hiljade početnog šteka. I počnete sa tim igrati, a većina je meni u ovom pokeru, ono, ima tu iskustva, ima više sreća, jer kad tebe neće karta, šta će ti tu? Možeš samo na iskustvu, možda malo ono blefat, ali te na kraju svi skontaju. 2-9, šta smo mi ovdje imali? Kad bi desetka izašla, znači 7-8-9-10. Ma ja ni, ma ni ne bi ovdje kakvi, nema šanse, znači treba da izađe desetka i nema ništa, žandar, žandar. Dobre karte, hoće li oni pratiti kako će ovo sve ići? Nema niko, nemojte sad da vi imate as. Ja mislim da mogu sad ja ovdje solidno uzeti. Znači ne smije sad niko imati ni damu, ni kralja, ni asa. Ono, dama, kralja, asa. A sumnjam da će mi izaći na potu, nisu tolike sreće da mene. A vidi, svi foldaju. Evo youtuber, mrzim kad... Ćao, vidite njega, 401 hiljadu. O, dobro.
4, 6, 12.500, ništa od ovoga. Aja. Jesam, konj. 4, 5, 6, 7. Falilo bi mi trica ili sedmica, jel? Osmica. No dobro. Ovo ćemo pratit. Hajmo uzeti nešto više, jedno 50-60.000. Da se popanje na 200.000, barem. Aj, evo je, hajde. Daj mi nešto, 18.000. Youtuberi, šta ćemo pratit ovo? Mama stream. A nije džabi, ja mislim stavio 18.000. Puf, 4.000, dobro. Dobro. Haj, pratit ćemo. Pratit ćemo, youtuberi. A nadam se da neću pobijet. E sad, ako Albert nešto ne zne, ako ono ide Alin, ma ja, samo ću pratit. Ja, ništa nema, ništa nema, ljudi. Ništa, sad ću ići ovdje Alin. Iću youtuberi Alin, pa šta, ma neću. Joj, šta da idemo ovdje. Ma ništa nemamo, nećemo ni pratiti. Kralj. Kraljas, bolje što nisam pratio. Dobro. Dobro je. Nemam, mislim imamo predobre karte, znači izađe evo 8 dama, as, kralj, žandar. Ali na stolu znači su loše toliko karte, sad zadnjih 10 minuta, 20, da ne može biti žalosnije. Koliko snimamo youtuberi. Da prikazuje ovdje. Dobro, još malo ćemo youtuberi snimat. Ma dobro, ovo sam malo iz Afrikancije uzeo da snimam. Onaj. Ajde, reko nešto dokačim na YouTube. Ako vam se svidio klip, vi ga lajkujte, subscribe. I u komentarima pišite šta vas zanima, koji tutoriale da pravim. Znači, bilo šta što vas zanima, imate dole komentare i fino tu sve napišite. Ništa, youtuberi, pratit ćemo ovo, iako se bojimo kralja. Ama ja vidio ovo, bogati, šta je ovo, kako ovako, ja ne znam. Ništa, youtuberi, idemo Alin. Ako sad on ne ode da mene prepadne. Alin. E pa pratit ću ga. Damas, jebo ocu majkunu, seljačku, jebo majku. Izvinite youtuber, stvarno je soka mali. Ja ne znam kako su ovako sretni. I youtuberi, šta je ovo sada? Ništa youtuberi, što ćemo ruku s vama odraditi i onda ćemo šta završavati klip. Evo ja bi ovdje pobjedio, ja mislim, jel? E, koji sam kretin, ja jesam mazlum. Šta me samo premještate za drugi stol? I loše pravo kart. Hajde, prepadni ga ti mala. Maja, neko će da vjedujem. 100% Maja. 7-7, nema loše karte na stolu pravo. Kralj 7, evo šta ću ja sada, evo.
Svi normali bi išli na prati. 7.000, šta ćeš drugo? Šta ću drugo YouTuberi? Hajde daj mi neki pod osvojim, šta ste sada po meni udarali? Kralj, dobro, hajde, hajde, hajde da vidimo. Ču li moći išta od izvuče? Idemo, 14.000. Šta ćeš, hajde, foldaj, foldaj. Foldaj. Tako je. Loše karte, youtuberi. Vidimo se u nekim narednih klipova, čao.